Deste narode, Nik ovde zajedno sa doktorom, šta to radimo večeras, doktore? Igramo Outriders, brate, ekspanziju, World Slayer, najnovije Čedo, dobra stvar, imat ćete priliku da uživate malo kako ginemo. Da li si doktore rekao Slayer? World Slayer. Fak je, svako ko je pratio naš kanal, podcastove, gameplay snimke, prošle ili beše to čak i pretprošla godina, ja mislim, 20-ta. Igrali smo Outriders originalnu igru, bilo nam je jako zabavno i dosta klipova smo izbacili. Umeđu vremenu sam se ja toj igri vraćao čak i nekoliko puta, dok na kraju nisam uzao i platinumski trofej, znači toliko me navukla igra. Kao što sam rekao u mojoj recenziji tamo na IGN-u, možda je neko čitao, hiljade ljudi je čitalo, ali možda neko od vas koji slušate je čitao, gde sam rekao da je banalna igra, generička totalno, ali tako prokleto zabavna i zarazna. Autori igre People Can Fly, Poljaci, radili su ranije na Gears of War igrama, znate već priču, mehanike su sjajne, tako da ova ekspanzija došla ono nijotkuda sada u 2022. godini i sad ćemo ja i dok malo da opičemo neki crossplay co-op. Doktor igra na PC-u, naravno, stari PC-aš, a ja sam na Sony petici. I sećate se naših muka sa launcha Outridersa kada nismo mogli se povežemo, sada je sve to sređeno i sada igra zapravo lepo radi, možete da igrate crossplay bez ikakvih problema. Jeste. I svaki dan se ovako brzo učita. Jeste, dosta bolje radi, sredili su servere. Evo početak ekspanzije, nastavlja se na onu staru priču. Evo, sada jurimo poslednji drop pod. Da, ja sam dosta grindovao te drop podove, oni su bili deo endgame-a u prethodnoj igri. Uglavnom, evo nas nazad, idemo da rokamo, kao što vidite, ajmo. Imamo neku novu skalu koja kaže Apocalypse Tier, znači nema, World Tierovi su ostali, ali može da se igra i pod Apocalypse Tierovima, koji donose drugačije bonuse, donose u suštini su potrebni za endgame progres u ekspanziji. Ja kad sam okrenuo da igram, izginuo sam ko blesar i onda sam se vratio na Voltirove zapravo da nastavim da grindujem. Jeste, oni su imali malo čudnu mehaniku grindovanja Voltirova na početku, jer su nekako im je bilo nedefinisano i onda posle su to malo sredili da ima više smisla sa nekoliko pečeva, to je sve ličilo na nešto. Ali generalno gledano, Outridersi su meni od samog početka delovali jako nedovršeno. Obećavali su kao igra, sad će ovaj da mi izmatara, jojojoj, boli, ja sam umakao, ali si naporan, dobro. Oni su bili od početka meni nekako nedovršena igra, znači sve to imalo nekog smisla, sve to funkcionisalo kako bi trebalo Kobayagi da izgleda, ali nije imalo neku suštinu koju je trebalo da ima. I sada s ovom ekspanzijom Outridersi mnogo bolje funkcionišu kao celina, što mi definitivno ide u prilog da su oni u stvari izašli osakaćeni u samom početku. Da, definitivno. Ja sad upravo izlazim osakaćen ovdje pored ovog bossa. Obojica. Postigamo na Apocalypse Tier petici. Dobro. I pola skale još kinuli. Polako. Također mislim imamo malo neki problema sa konekcijom, ali pošto se snima kod tebe, sve okej. Ja, dobro, možda postoje neki mali dropovi, nije sad ništa pakleno, ali ovo je mnogo bolja situacija nego kad smo igrali prvi put. Mnogo bolja. Da, sada vidim evo ima jednu mehaniku koju nikada nisam video u originalnoj igri, a to je da mi je boss lokovao skillove na neko vreme, da ne mogu da ih koristim. Jeste, ne da ti ni da pucaš. Da. Ima neki bossova koji ti ne da ni da pucaš, znaš, tako da ume da bude zeznuto, naročito u određenim segmentima igre. Kada si, na primjer, u onoj frci najgoroj i kada krene šibanje i on te, brate, zamrzne skroz, ono, silensujete, stanujete, ma batali, brate. Evo ga, Abraham Zahidi. Da, živi i dalje. Gospodin Zahidi koji treba da ujuri pod kome se nalazi rješenje misterije zašto je krenula cijela ova anomalija. Jeste, anomalija se zapravo pogoršala, to je glavna pokretač zapleta u ekspanziji, jer, ajde da kažem, kraj igre nije bio neki toliki happy ending, ali ono kao, uspeli smo da prizovemo podove sa onog broda koji su donali resurse, koji su obećali neku bolju budućnost ljudima ovim prostorima, ali međutim, anomalija je krenula da bude sve gora i gora. Jeste, i onda ćemo da utvrdimo u jednom momentu, kao što smo primetili,
tokom same kampanje da postoji takozvani Eye of the Storm. Znači da postoji mesto gdje je sve tiho i gdje anomalija nema nikakvog uticaja. Naš, i oni sad traže to mesto, znači the Eye of the Storm, znači gdje postoji mir, gdje anomalija ne može dohvati ljudsku rasu, znaš, koja je na Inohu. I Zahidi, evo, u bezizlaznoj situaciji, depresivan je, mnogo mu je teško. Ja ovdje sa svojim kamenim oklopom gorim sav, ali eto, rukujemo se. Naš, i sada ćemo da probamo da imamo dokle možemo da odemo dalje. Jer ova ekspanzija mi izgleda sve više i više kao integralni deo originalne zamisli za Outriders. Pa da, nastavlja se direktno na priču, mislim, ono ide dalje, idu chapteri, nastavlja se taj road trip fazon iz originala, jer nastavljamo sada, opet imamo zadatak da dođemo na neku lokaciju pa ćemo da prolazimo. Tam ovdje su sve zone, ja mislim, ono ledene, u suštini, baš je ono neki Wrath of the Lich King ekspanzija. Jeste, ledene zone i vidjeli smo naravno na coveru igre pretpostavljam glavnog novog zlikovca koji je neka poljska gotičarka. Jeste, poljska gotičarka. Ledena gotičarka. Dobre, ona ti je inače komandir ove frakcije kanibala protiv kojih se boriš na samom početku, znaš. Ja malo sad se podsjećam, dugo nisam igrao igru, iako je ovo igra u kojoj imam platinumski trofej, u kojoj sam igrao dosta postgame, sad se malo podsjećam kontrola i svega, ali ono, uđi u prsto brzo, to je ta Gears mehanika, jednostavno, gledamo ovu vodu, lepo je animirana, ovo je Unreal Engine 4, onako, nabuđena max. Evo da te pogledam izbliza, da te pogledam izbliza, čekaj, gde si? Evo možemo, samo sjetim kako se rade one fore, evo ga, sjetio sam se. Hell yeah! Ovo je Hulk Hogan, bukvalno, znaš. Jeste, brate. Čekaj da ja tebi salutiram drugarski, pazi ovo. Oooo! Evo ovdje. Čekaj, ima još neki, stani. Evo ovako, najbolji mod. Mislim su dodali neke nove u ekspanziju. Čekaj. Da, stani, možemo, ili možemo, stani. E pa sad ovo ti način fora kod ovakih igara što isprobavaš i moutove ko blesa. High five, dude. High five. Da ima šta je ovo. Da li mi je hi-fi negdje podešen, ja mislim da nije. Salut! Da, zabavno, idemo dalje, da vidimo šta možemo, eto, nekih možda prvih sata, da imamo malo samo početak igre. Ja sam u igru samo ušao na kratko, malo da vidim kako radi. Doktor je igrao zapravo duže od mene, ali eto imamo čudnu situaciju da i dalje imam bolji item level od njega, haha. Da, imaš bolji item level od mene jer si više grindao one podove, ti si bio na onome prvom onome osnovnom tiru i taj osnovni tir ti se računa. E, pazi, evo neprijatelje ovdje. Da, a ti si ovdje krenut igraš i vrlo brzo dobijaš bolju opremu. Tako je. Evo ga perforo, pazi, evo ga perforo, imam ash. Nagirovat ćeš se dosta brzo. Ma da. Čak postoji mogućnost iz ljude koji nisu igrali pretim igru da dobiju praktično boost. Isto u stilu World of Warcraft i Blizzardovi akcija. Da, ako kupiš ekspanziju dobiješ besplatan boost ovdje. Da možeš da odmah kreneš ti još ovaj kontent. Dobiješ nekog predefinisanog lika. Ne, dobiješ lika koji je samo nagirovan do određenog nivoa. Ali dalje od toga ne, onda posle moraš da sam biraš svoj gear i sve ostalo. Znači, dobiješ najosnovnije stvari i možda uđeš u ekspanziju sa novim likom koji ima dovoljno velik nivo da te ne kanale kao bolesnog majmuna čim pokažeš glavić. Evo ovako. Ti pokažeš glovo. Glovo. O, ubrala si bezobrazan, čekaj. E, ova mi mehanika. Skillovi koji su ranije radili posao, sada neće da radi posao, doktor objasni. Mogli bi mi malo neki tier level da spustimo ovdje? Nema spuštanja tier levela, it has to be difficult. Odnosno, apokalips tira. Ne, mislim, mogu da ih savladam, mislim, ova moja oružija su bila bogi batina, bukvalno, kad sam igrao. Nisam mogao bolje da naći, ali sad evo vidim, kao da igram sa nekim početnikom oružijom. Jasno. A da se ti se s ovih mojih skillova, ja igram kao demolisher, mogu čak i da se učinim neuništivim na neko kratko vreme, što je vrlo zgodno. Jeste, ovo me naročito. U ovome naročito, mislim, jer ovaj na većim nivoima ume da bude mnogo zeznut, jer ima mnogo CC-a, znaš. Ima mnogo CC-a, ima i baš smara. Evo, sad ću se revivujem, pošto sam lego, nije problem. A, dok, izvini, zaboravio sam ti ta mehanika, treba da te podignem.
Nema veze, nije problem. U ovi leteći tu, bili smo radili, to se sveće. Moramo da sklonimo ovoga što se cele. Da, bile su dobre ovde i ekspanzije. Ovo ne ekspanzije, nego te ove kao kurzije, kako su se zvali. Incursions, da. Moralo je. Mnogo dobre, baš onako lepo osmišljene, podsjetilo me na starinske World of Warcraft, kako su se zvali, instance. Pa to ti, je, to ti je klasičan... Da te priča, pa da, jeste, to ti je klasičan endgame content, razumeš? Oni su ovaj, sa razlogom to radili. Ajde bre, crkni više, dosado jedna ja mala. Ja sam ekvipovao nešto što je palo, nisam ni gledao šta je, ali evo mislim da bije dobro. Ne, ne, idi okej. Malo su zajebani, ali nije strašno. Ne mogu da se poželim. Iskoristit ću priliku da uđem u meni, samo na sekund, ovo sam nećete videti, pošto doktor snima iz svog ugla. Samo da vidim da li mi je zapravo ekvipovano dobro oružje, jest, jest. Imam neke ono, one golden iteme, legendary, to se skupljalo. Golden šapere. Da, pa imaš oko ljubičasti, pa naranđasti, pa znam. Jeste. Dalje, dok e, imaš ovde sad i da znaš da imaš novi tir opreme koji se zove Apocalypse tir. A kako se dolazi do njega? Pa padat će ti, ovaj, sa vremenom će ti padati. Apocalypse tier, to su ti novi ovaj, item leveli koji ovaj, imaju jednu vrlo dobru osobinu, a to je što imaju tri moda umjesto dva. A, sjajno, sad će se ti modovi, bukvalno neki trofej sam morao da osvojim tako što sam morao da modujem određen broj oružja, onda bukvalno sam imao trenutku u igri samo tako gleju meniju i modovo jedno po jedno. Da, jeste. Broj. Da, bilo je tako nekih dosadnih achievementa, odnosno trofeja. Ali nešto me je vuklo da to uradim, znaš, joj, uspio sam. Tako da probat ću možda i World Slayer da izvučim platin isto. Pazi, World Slayer... Odnosno, mislim da nema platina, ali ima, mislim, zlatka koji trofeja dosta. Ja mislim ovako, moje iskreno mišljenje da je World Slayer bio stvarno integralni deo originalne zamisli developera, jer se tako lepo uklapa u originalnu priču. I tačno ti daje epilog svega što se desilo u originalnim Outridersima, jer ti skapiraš šta se koji moj tu sve dešava. Razumim. Pa dobro, oni su uvijek i planirali da to bude igra koja će da raste kao eto, Destiny, naš, da se nastavlja priča u nedogled. Tako da me to ne čudi da su oni imali u planu, ali verujem da je Outriders original ono kao planirano onako da se završi dosta bi lepo finale i sve. A da je ovo kao stvarno ekspanzija ili nastavak priča koju su imali spreman. Možda i za nastavak igre, pa sad koji možda se neće testiti, ili igra nije nešto sjajno prošla. Nažalost ne. Ali dobili smo, da, nažalost nije prošla toliko sjajno, čak kažu da neće ništa ne zaraditi od ekspanzije, ali eto su izdali. Ne, lepo je što su to uradili jer su nas ispoštovali, znaš, ljude koji stvarno vole ovu igru, mislim kojim ovo igra odgovara kao štivo, je svaka im čast, hvala im, jer su nam stvarno pružili, na primjer, jako dobar endgame content koji su inače prezentovali već dva puta bili detaljno i rekli su zašto endgame content služi. A to je da možeš da nagridaš jako besan gear u roguelite maniru sa dungeonima koji su ovaj, random generisani, leaderboardovi i sve ostalo što može da zanima jednog mladog RPG igrača. Razumeš i ko je kompetitivan do besvesti. RPG looter shooter, to je, jeste, dobio brat. Sam neki essential level novi, da, vredi spomenuti da su i one skillove malo pretumbali, odnosno ostali su isti, ali dodali su sada neke nove pax skillove, to su neka dodatna drva. Jeste, to ti je pax skill 3. Da se buđi. Da. Da, sve je dobuđeno, ali nisu menjali suštinu igre, što je dobro. Ne, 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 nema baš potrebe. Kao jedan lep nastavak. A, evo i ova naša Čana. Poljakinja, vidovita Čana, koja ima neke vizije. Da, senke, grudni koševi otvoreni, smrznuti. Ona vas vidi, vidi da dolazite. Znači, Lich King guša. Da, brate. Evo viš. Jedini problem koji ja imam, mislim, evo svi ovi likovi sa kojima smo igrali, svi su tu. Evo ga ovi urođenik, čak ima džemper. Ali nema Jakuba, se Jakub zvao. Kurva! Kurva, on nedostaje, jebi ga, on jedini lik koji je poginuo zapravo ovaj, u originalnim Outridersima, to je bio pravi Poljak. Najjači mi je bio quest sporedni kada ideš da ispoštuješ preminulog Jakuba, da prospeš neku poljsku votku u njegovu čast. Jeste, i u tom trenutku da bi je našao neke njegove stvari, uđeš u njegove quarters-e tamo i vidiš jednu ogromnu zastavu Poljske koja je ono...
zakucana za zid. Jakub je najjači lik bio u celoj igri. Meni je bilo krivo što su gubili, ali razumem, ono, napravili su ga najjači da bi imao veći emotivni impact. E, ajmo da ubijemo ovo govno. Vidiš ove protivnike, recimo, koji ste vidjeli samo u animacijama. Ne znam da li napokon možemo da se borimo s njim, ovi podači iz Half-Life-a u pozivu. Ne možemo, ne možemo. Još uvek se ne borimo s njima, jer oni su deo veće priče koja bi trebalo da se verovatno u ekspanziji sledećoj ovaj plasira, ako možda bi nastavili. A možda, ovaj, dok, nisi prešao priču o ekspanziji, ali nisi prešao ovaj sam content, tako? A ne, ovaj sam content, ne, nisam postgame content, to tek trebamo ti i ja da prelazimo jer ima tu materijala. I tu ima dobrog materijala. Znači nije ono bullshit, da, znaš. Nije uopšte bullshit. Na neki način se priča, odnosno neki pomalo dodatni lore otkrivao i ovim tim instancama posle pređene i prve igre, tako da verujem da toga ima i ovde. A ja tek treba da pređem i glavnu priču ovde, tako da već ja uživam dok da ti kažem. Ovi debeli su, pa ne, ovo je, kažem ti, jako solidna igra. Jako solidna igra. Ovoj igri ne fali ništa. Samo što možda nije ono što su ljudi očekivali, znaš, da su očekivali ne znam nije šta. Ali ovo je jedan solidan looter shooter koji dobro funkcioniše. Znači, mehanički igra skroz na mesto. E, idemo da travelujemo, vraćamo se u Rift Town, je li to beša lokacija od ranije? Mislim, jeste, tako je. Ovo je tvoj kamion, vozimo se tvojim kamionom, ne mojim. O, pa sjajno, sjajno. E, da, sad se vraćamo u Rift Town. Ti si host, a inače vraćamo se u Rift Town i Rift Town je nevolji. Velikoj. Vidim da je pao sneg i tamo. Aha. Skoro pola Inoha ti je pogođeno snežnom mećavom kad se pojavila ova pukovnica, šta god da je, ova poljska crvenokosa gotičarka. Snežna gotičarka, da. Jeste, poljska crvenokosa gotičarka došla i donela zimu. Ona ti je Elza, samo na poljski način. Znaš, ma, brate, pazi, kao antagonista nije loša, zato što je onda epilog priče mnogo bolji. I to je falilo u prvim Outridersima. Da, ali znači ili ćemo srokamo s njom, jer mislim da onih paksova više nema, jer smo uništili ono njihovo sranje. Divlji paksovi valjda ne postoje više. A, postoje još uvek u nekim džepovima, vidjet ćeš. Aha, dobro, da bude malo raznovrsno. Jeste. Nadogradili su sasvim solidno onu priču koja je bila od pre. I ima smisla, znaš, nije ono samo da je nabacano, razumeš, i to je dobro. Kao da, da, kad se setim... Šta? Koliko sam lora jurio da čitam i da nalazim neke lorove da bi mogao da dobijem isto trofej. To su sada dodali i video sam ne proširam. Da. Ma tebre se, znaš u čemu je fora? Oni su, neko je seo i rekao, ajde da napišemo malo od priče da to ima smisla do kraja. Ej, sjetiš se ove žene, ono sa početka još prve igre. Svi su bre živi i zdravi, svi su tu, samo nema Jakuba. Meni je žao što nema Jakuba. Kurva! Najjači lik u cijeloj igri bi ja te bio. Žao mi je što ga nema da neko govori reč kurva na svake dva minuta. Pa nema. Ali kurva sa duplim V. Pa da, oni su kurva. Lepo. Poljska kurva ti ona promenljiva. Da. Promenljiva je vi. Ime može da se opiše bukvalno sve. Znači i kreten, i glupak, i dama sumnjivog morala. Ali Jakub u prvoj igri, i kada je radostan, i kada je tužan, i u svakom mogućem slučaju kaže kurva. I kad je sreo ovog lika prvi put, rekao je kurva! Kao, gde si? Gde si, pičko? Ne, ali kada nešto pođe naopako, bude u fazonu kurva! E, nećeš verovati kakav mi je lik, pošto sam generisao ovoga lika ponovo, odnosno generisao sam u pogled nasumično, lik mi ima minđuše na oba uveta, brate. Nisam primetio uopšte. Ima minđuše na oba uveta, tebra. Dobro. Da, ja ovaj lik sa kojim ja igram je neka mešavina mene i Conor McGregora i Ludog Poljaka. Ostavi i tebe i Ludog Poljaka. Conor McGregor ti ne treba. A liči na njega, ima bradu kao on. Nisam mogu da napravim svoju. Pa ne može. Ima neku McGregor bradu. Da, interesantno. Ali nisu, ograničili su nas dosta, jesi primetio da ošte nije proširen ovaj face builder generalno u ekspanziji. Da, editor je ostao, mislim, isti za likove, da to nije nešto mnogo menjeno. Ali nadam se da su dodali dosta kozmetika.
Pa pazi, upgrade-ova za kamione i ostalo, toga i nije bilo mnogo u prethodnoj igri. Ja koji sam isto jurio sve to da otključam da bi dobio trofej, sam se iznenadio da neke stvari nisu bile toliko baš bogate. Nisu bile. Tu dosta mesta za... Ali recimo neke druge stvari kao sporedni questovi, iznenadio sam se koliko ih ima i koliko su dobri bili. Jesu. Jesam isto morao sve da ih završim. Pa sporedni questovi su bili bolji. Da, upravo sevaju neki novi ovi trofeji. Već vidim dok kako ću da se trujem ovom igrom, ali ovo je jedan od onih sjajnih primjera kad nas je baš briga da li je igra popularna, da li je drugi igraju, da li se dobro prodala, da li nije. Nama je zabavno, mi je igramo, nama je cool, razumeš? Kad već nemamo Gears na Sonyju, ovo je najbolja stvar. Ovo je najbolja stvar pored Gearsa i stvarno igra jako lepo funkcioniše, radi dobro na svim platformama, Unreal 4 Engine je ovdje lepo ispoliran, mislim, ta ekipa je radila na Gearsima, oni ne mogu da odrade gore, razumeš? Jednostavno znaju kako ovaj engine da forsiraju, znaš. E dok, ušao sam sad malo u meni, gledalci sad ne mogu da vide kod mene, ali vidim jednu novu opciju koja nije bila u prethodnoj igri, u osnovnoj igri kastomizacija izgleda oružija. Da, imaš takozvani transmog sistem, bukvalno. Imaš transmog sistem kao izbova. Mislim da može da se farbeju možda oružija ili samo ne. Ima više stavki, vidim. Da. Ne, možeš znači, da... Znači transmog, da ga napravim izgleda na ono što volim, a nije bitno. Ono po sistemu, ono ćeš da uklopiš vizualno u set, razumeš, i to je to. Uklopiš vizualno u set i čao. E, ajde prihvati samo polazak. E, to mi je. Idemo još nešto drokamo. Uh-huh. Idemo u Driftwater. Zabačeno ribarsko selo u kome nema apsolutno ničega osim nekoliko mračnih legendi o ribaru koji hoće da se sveti za smrt svoje porodice i tako dalje. A to i tako je dalje. Jel hoćeš da isključim animaciju ili hoćeš da odgledaš animaciju do kraja? E, hoću naravno, mislim da i gledalcima će biti interesantno. Bukvalno delo je kao da igramo neki crossover Lovecrafta i Outridersa. Ovo, ali Lovecrafta da ne lajem sad. Nije ništa specijalno. Sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidiš. Da. Nije loše, malo promjena sredine u odnosu na original. Malo su promijenili tematski. Ok, skroz. Ajmo dalje. Imamo sad ovdje, moramo da ispičimo, a on će da priča o toj strašnoj priči, o zlim ribarima. I kako moramo da se uvučemo u gradić, gdje su insurgency, razumeš? Znaš, nekako... Kao da su poradili na ovome. E, pazi ovo, pogledaj mrtvu ribu, brate. Pogledaj mrtve ribe. Death Stranding. Da, lepo su. Da, lepo su. Da, naravno, malo se inspirisalo Kojimom. Pa bilo kuda Kojima svuda. Tako i ne bi. Okej. Okay. Ovo bure se skotrljalo tako što je trebalo ili je to neki gličić u fizici? Trebalo je. Skriptovano je. Moja najveća zamjerka ovoj igri je bila... Sjećaš se kad smo probali da igramo u 4 igrača pa smo shvatili da ne može. Ne, može to, samo 3. Da su nekim čudom to ekspanziji promijenili, bilo bi još bolje, ali da, zamišljeno je kao kop za do 3 igrača, tako je koncipirana igra. Bolje da su bacili 4. igrača, mnogo više smisla bi imalo. Nekako mi, tačno mi fali te 4. igrač, jer to misli to može da se izbalansira, ali... Znaš šta, koncept je ostao takav i nisu odlučili da odlutaju od toga, nego su išli starom oprobanom tehnikom i to je to. Evo ti ga sakriveni čest ovdje da pokupiš. Following you, Doc. Ja još nekih ljubičastih itema sjajan samo skupljaju. Ja ću ovo posle kad budem igrao solo malo, moram da sednem, znate već kako to ovim igrama, posebno kada uđete posle ekspanzije, da prebrstiš ono sav svoj inventar, da vidiš šta tu valja, šta se baca. Jeste. Šta ostaje, ima tu posla, ali to je lepota ovakvih igara, samo treba imati vremena. Da. Ovdje kreće, imaš razgradnju opreme, pa dobijaš sve one silne šardove, pa to iskoristiš za upgrade gira da vidiš da li bolje radi, koje su opcije kvalitetnije, razumeš? Znači, mnogo ima tu statova na koje se mora obraćati pažnje, znači to hoćeš da imaš dobru sinergiju u timu, a ti kao tank moraš da balansiraš jer nemaš toliko jak damage, a možda poprimiš i to silnu količinu damage-a. I da jeste, stvarno spasiš ti. Jeste. Demolišeri tome služe. Reci mi dok, kad smo pričali o dužini i o potrebnom vremenu, pošto si prešao osnovnu priču ovdje u World Slayeru, koliko ti je trebalo vremena da pređeš? Pa ja mislim jedno 6 sati, ne više, što nije loše. Da, ali drastično kraće
ako se sećaš originalne igre, baš je bila duga, ono, ne mogu se setim sati. Mislim, ja sam pucao nju 70 sati, verovatno, jureći trofeje, ali za sam prelazak priče, mislim da je ipak oko 20 sati možda bilo. Ove, a ovo je znači dosta ipak kraće malo iskustvo. Ako igraš lagano, laganim ritmom, da ne juriš kroz nivoje, ajde kažemo 7 do 8 sati, jer ovdje nema puno, nema sporednih questova uopšte, znaš? Aha, aha. Nema sporednih questova i to je možda mana igre, ali, a ti si sad rokao pticu, brat. Da, rokao sam pticu i ladno je dropovala item koji je upao u more. Brate! Da, to se desilo. Evo, sad ćemo da istražujemo neki čamac. Super, ako si snimio to. Jeste, uhvaćeno je, brate, kako je ispalo iz ptice i palo u more. Uhvaćeno je. Do ja. Ne, ali... To je ono, doktore, working as intended. Pa da, znači rokaš sve iz toga, ispadaju itemi. Znači, ubijem sada pticu nekog goluba i ispade mi brate novčanica od 100 evra, razumeš? Jeste, ali ko ti jebe što si ubio iznad Save? Da, što nisi ga roknuo, brate, dok je bio na Beogradu na vodi, razumeš, mislim. Iznad Keja kad je bio, na promenadi, da. Na promenadi. E, evo, imamo frku. Evo ih. Odlično. Covering system, da li ima nekog smisla ovdje, pošto ga ja nisam koristio mnogo ovaj... Pa, meni ima, zato što sam ja manje tanki od tebe, razumeš? A, da, upravo si, da, to je vrlo pravo, zašto ja nisam ulazio mnogo u kavere. Zato što sam tank, okej. Tako. Dugo nisam igrao, ne sećam se da li postoji neki agro sistem ovdje. U suštini, ko u tom momentu ima najveći DPS, taj preuzima agro. Njega najviše jure. Kad se setim, sad mi se ono vraćam, bukvalno, kad igram ovo. Ti rokaj snajperiste, molim te. E, okej, onda ti skinje ove dole. Čekaj. Odoja po njih, to ću im se popnem gore. Tako, dobro, ubijem ovoga majmuna. Čekaj da se malo uhilujem. Treba će, pazi, dolaze ti s leđa. Au, al sam promašio, au, al sam se ispalio ovdje, dobro. Ja sam se malo zagolemovo, pa mi ne mogu ništa neko vreme, to je dobar moment. Obori i sljedećeg. Evo ja obaram ove jake, ove shotgunere. Ma moj daj, monolit bre, koji je ranije radio, znači ja kao da mi ne radi skillbook. Monolit je nerfovan. Da, vidim je bilo neki promjena ovaj za postojeće stvari. Monolit je nerfovan kao ability. Zato što ovaj, ja bih ga pružio prevelike protection, nisi mogao uopšte da izmiješ. A, blago meni, ja sam ja to ostao bez municije, pa super, prešao sam na pištolj. Da vidimo, mora biti negde neki sanduk ili da pokupim od ovih. Dobro, okej, okay. Sad ste bezobrazni, u redu. Ma da ovaj pištolj seva samo tako. Pa da, pištolji lupaju kritove. Dobro, imaš... da imam ja neki ono iz... Imaš specijalni pištolj koji lupa kritove, neke abnormalne. I tu imaš sada mnogo veći izbor oružja ima i oružje izgledaju mnogo bizarnije. Nisu standardne ono puške, nego baš imaš ono oružja koje izgledaju bizarno i organski. Sviđa mi se dizajn oružja, dobro su. Bilo toga pomalo i ranije, baš neki, za koje mi je bilo žao što mora da ostavim. Ali eto, sada sa transmogom ću moći da... Evo ga, Ascension level 6, napredujemo... Bravo. Velik boost, idemo da pokupimo šta su ovi gore dropovali. Mislim ovako da igra ništa malo bezumno. Specije. E, to je bila kutija sa municijom. Municija nam treba. Evo, idemo sad da otvorimo ovu kapiju, idemo dalje. Znači, ovo je ribarsko seoce, mir, tišina, ali mi ćemo to da poremetimo. To je naš zadatak. Inspect the boat in the dry dock. Pazi. Okay. Srđim ti rokaju. Tako. Okej, ovi su spaljeni. To ti se beše piromancer, ne? Da, ja sam piroman, ja sam Boba Rajević. Da, sjajan klas. Ja sam ti, brate, Boba Rajević, znači ono damage dealer. Piromancera nikad nisu nerfovali. Okej, čak imam rezervni život, razumeš, što je, na primjer, kod piromancera dobro. Da. Ono, popiš ti damage-a, pretvoriš se u vatru i onda se respawnuješ. Da, to je interesantno, vredi spomenuti, obično u ekspanzijama se dodaju neke nove klase i to.
Ovde recimo nisu dodali ništa novo, i dalje imamo ove četiri klase, samo kao što smo rekli, drveća su to i malo zakomplikovana i dodati ti pak leveli, tako da u suštini iste su klase kao ranije, jeste, samo malo, malo dobogaćeni. Jeste, da, ono, imaju neke dodatne opcije koje generalno nisu imale pre, tako da ja mislim da je to skroz okej. Okay. Znaš, kad dodatno malo komplikuješ klase i sve, da tu ima neki malo, da kažem, bolji vibe, ima potpuno smisla. Dođi gore, aha, tu si, dobre. Tu sam dok... Okej, okay, ajde da potegnemo čamac. I da ga... Sad ćemo imati, ja mislim, ovaj boss fight. E, to sam čekao za ovaj naš snimak, bi bilo kulno jednog bossa da izrokamo. Biće, vrate, biće boss da se izroka. Kao u starim danima, ovo je podsjeća kao kad smo počinjali da igramo originalni Outriders. Da, treba ovo dosta ozbiljnije, a ne moraju za ovo sada zabava, malo gledamo igru. Prvi utisci i to. Tebi će to biti interesantno. Tebi će to biti interesantno. Meni se, na primjer, svidjelo. Ja sam uživao i bolje mi je nego originalna igra. Ima malo bolji pacing. Naš. Pa da, kraće ovaj traje. I nekako, posebno za ljude koji su odigrali prethodnu igru, sada si već upoznat sa celim svetom. Znaš već sve. U prvoj igri je bilo, naš, dok se poznaš šta se tu desilo, misterija, dok se sve otkrije. Sada znamo već na čemu smo, znamo šta se tu desilo na planeti, znamo dosta toga, ima naravno još uvijek nekih novih misterija, ali opet nekako smo više u tom svetu uvedeni, upoznati. Da, Enoch nam je poznat kao svet, razumeš, mi smo svesni šta je u pitanju, kakav je problem u pitanju. I šta pitanju se desilo sa ovim ljudima koji su dolazili, yes, razne obmane i zablude iz prethodnog dela. Opa, harvestovanje. Imamo, daj, imamo, tu. pazi, ja ću da idem ovdje kao prethodnica. Evo ih ovdje. Brate, ala šurite sa damage-om ljudi, znači preterujete mnogo, brate. Vidi ti njega, brate, odakle? Ovi čekaj, veliki ja, gadovi. Ne, ja sam u kaveru i lik me, brate, probija kroz kaver, mislim. To mi je ono, pobjeda. Čekaj da vidim da ja prođem ovdje s ove strane. Ja ovdje u jednoj igri, ovaj, osim Outridersima, nisam video moment kada gomila vam protivnik krene da te roka u isto vrijeme kao streljački vod, bukvalno. I svi te gađaju u isti piksel, bukvalno. Znači ono, nema brate, rekao da promaši, brate. Znači, piksel pogađaju, brate. Ma da, brate, još ako si stavio neki jak tir, brate, šurete sa damage-om, pojaviš si i umreš, brate, odmah. Ali ono, baš da, nemoj milosti. Da, to je cela pojenta ovaj endgame-a u originalnoj igre bila to da stalno dižeš taj ovaj nivo težine. Tako će biti i ovdje, to je zabava. Dižeš nivo, dobiješ bolju opremu, bolje nagrade. Tako je. Da. Tako je, definitivno. Vidjet ćeš kako ti budu padali itemi, bit će sve bolje i bolje. I stvarno ćeš imati baš neke ekskluzivne iteme koji su vrlo nesvakidašnji, znaš. Vrlo nesvakidašnji. I ti apokaliptik itemi, kad budeš dobio zlatni po apokaliptik item, kad imaš tri da kažemo, tri slota. Evo ga, boss fight. Da, u tri slota možeš svašta da staviš. Da. Znaš ti šta se može za kombinacije koje bolesne možeš da praviš, nisi svestan. Je li ovo neki ork? Pa liči. Sad ćemo da vidimo Roke, snimaj dok. Ajde. Idem ga tankat, sad ćemo to da rešimo. Ajmo. Tako, da ih malo omekšamo, treba nam malo roštilj. Idemo. Ubi adove prvo, da možemo svim da izađemo na kraj lakše. Ja ću se postaram za adove, ti mu skreći pažnju. Okej. Okay. Probat ću da ga rokem mojim skillom, ali ono što ne radi, izgleda da moram mnogo bliže da mu priđem da bi mogao. Da, posjećaj me sada više na nešto izvesti. Dobro, okej sam, samo ti nastavi. Paži dok. Malo onako headshotove i blizu da ponese kući, nije loše. Mogu da pređem na ovo drugo oružje. Tako. Adovi su down. Lepo, dušo. Evo ga. To ostaje imati, jel? Sad ga ja rokam isto. E, uspao se. Sa mojim skillom malo da ga osposobim. Inače, ovo sam sad uradio interrupt. Wind upovo se. Ajde, ti budi miran. Probaj da ga malo, ja ću da idem sa druge strane. Čekaj, adovi, opet. Probat ću ovaj mind skill onda ih pokupim, da li će da uspati.
Imaju velikog debelog ada. Gde, aha, evo ga, sad. Focus Fire-om. Veliki debeli ad pao je. Imamo drugog debelog ada. Je uskoro u drugu fazu, aha. Evo, pokušam. Uuuu, kako me zeznu, brate, s ovim slowom od leda, brate. Pokušam da ti skinem tog gada sa tebe. Skinuto, skinuto, sve okej. Meanwhile, boss je negdje na pola health-a, sada da mislim sad ušao malo drugačiju fazu ponašanja. Znači ovako. Okej, interrupt. A da probamo da ga bacim jedan ovaj. Molit, moram da priđem, znači da vam uđem u dupe da bi ovo proradilo. Beži nazad, beži nazad, beži nazad i dalje je jak. Roll, roll. Tako. Direkt u glavu, direkt u glavu, dobro. Rokam, rokam, rokam. Evo ga, imamo freeze, imamo freeze. Šta bre mlataraš, bre mlatara li ti... Tako. Miri se ili da ne. Kad su mu na zeleno zasvetljali ovi noževi. Isti je, brate, isti je. A ima inspiracije svega iz ovog doma. Ne može mi ništa, bukvalno, samo kad me tako nešto zagliče u nekom čošku, onda je problem. Inače, mogu ovdje da trpim njegov damage, sad će blago meni oni da padne, lepo. Ma leti on, brate, dok kaš keks. Gledaj ovo sad. Još jedan slay. Dobro sam da te apocalypse level 5 za početak, je loš. Ne, zahtevan je, znaš, nije ono... Meli, laku noć i prijatno. Vidimo se, buraz. Nije walk in the park. I onda uradiš, jedan ovako potis. Yeah, we're back! Gledaj ovo. Aaaaah! Jajno. Super, odlično. Ima se pokupi nešto ovde, samo da vidimo. Da, eto, to bi bio taj neki početak novih Outridersa. Šta reći, ono, kao ajde, nećemo dalje, ono, mislim, nastavit ćemo i doktor da igramo, ali ajde za ovaj snimak, za naš preview, mislim da je ovo onako lepo zaokruženo. Prešli smo prvoga mini bossa, videli ste kako igra izgleda, čuli ste, eto, neke naše mišljenja od ljudi koji su zaista dosta igrali originalnu igru. Šta da vam kažem, nije čak ni skupa igra, možda će nekad dodati na PlayStation Plus ili na neke druge servise, ne znam da li je bila na Game Passu. Ima je. A to je sjajno. Outridersi su na Game Passu, ali Bullet Slayer nije. Bullet Slayer mora da se kupi. Da, ali eto, možete me da probate makar igru da vidite. Od nas, Samu Galaxija definitivno ima sve preporuke, posebno ovako kad igrate sa društvom. Bezumno je, banalno je, ali je prokleto zabavno. Tako da ja i dok nastavljamo da igramo Outridersa, vi nastavite da pratite Samu Galaxiji YouTube, uskoro se vraćamo sa Samu Galaxy podcastom, bit će još tu nekih retro klipova, planiran da igramo ovoga novog Sonika, tako da ono, nismo se spavali, samo eto, leto malo sporije, neke obaveze, ali nastavite da pratite naš kanal, bit će tu još svega vrlo uskoro. Do neke sledeće prilike, pozdravljaju vas Nik i Doktor. Ćao ljudi!